Ajde sad malo na politiku da pređemo. Da se uozbilji ovaj prvi sat. Znamo šta je u žiži. Tako je. Dakle, nastavljamo prelistavanje Kurira, deo političkog folklora opisanog u Albaniji i odnosno izbrinuti predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Ovo su neka pitanja na koje ćemo pokušati da odgovorimo osvrćući se na sinoćne proteste u Tirani. Organizatori protesta su prema našim izvorima sajt Dolapi, bivši organizacioni sekretar Albanske demokratske stranke, Agron Kuličaj i Sali Luša i ljudi od najvećeg poverenja nekadašnjeg albanskog predsjednika Salija Beriše. Prema istom izvoru kontaktiran je i Ramuš Haradinaj da sa Kosova pošalje svojih 100 najodanijih ljudi. Ambasada Sjedinjenih država u Tirani upozorila je na opasnost, pa su na krovovima bili snajperisti, a širom grada oko 2000 policajaca. Iz bezbednostnih razloga najviši državnici Albanije, Severne Makedonije i Srbije su sastanak Otvoreni Balkan premjestili u Albasan, gde bi Edi Rama, Zoran Zajev i Aleksandar Vučić danas trebalo da potpišu tri sporazuma koji će uveliko olakšati protok ljudi i robe. Da, ovo je tema o kojoj ćemo diskutovati i sa našim gostima. U studiju su profesor dr. Stevica Deđanski. Dobro jutro. Dobro jutro. Predsednik Centra za razvoj međunarodne saradnje, da kažemo i to, i Nemanja Starović, državni sekretar u Ministarstvu inostranih poslova Srbije. Dobro jutro. Dobro jutro. Gospodine Staroviću, da krenemo od vas. Sve ovo što sam pročitala sada u najavi i sve ovo što se dešavalo sinoć, imali smo neke naznake da do toga može doći? Ili se očekivalo da bude ovolikih razmera? Dobro, teško je govoriti o tome kakva su bila zapravo očekivanja. Vidjeli smo to što smo videli i sasvim je jasno da ideje poput Otvorenog Balkana koje predstavljaju zapravo ideju koja nas vodi u pravcu budućnosti uvek bivaju izložene opstrukcijama od strane onih nekakvih najmračnijih snaga koje postoje. I da budemo pošteni, znamo da i kod nas postoje određeni otpori sa tog nekog krajnjeg desnog dela političkog spektra. Znamo da smo i kod nas imali te situacije da su paljene zastave Republike Albanije na sreću samo jedna i na naše veliko zadovoljstvo. Dakle, i te ljudi koji su to učinili su bili automatski identifikovani i privedeni. Ovo što čemu smo svedočili u Tirani, dakle, juče je bilo znatno većih razloga. I pritom organizovano ovde kod nas bar nije bilo organizovano. Tamo smo videli čak i binu organizovanu, gde je čak i pisalo i na albanskom jeziku čak se i pominja Vučić. Iza svega toga stoji Salje Beriše, kao što ste rekli i u uvodu. Moramo znati kakva je politička dinamika u samoj Albaniji. Dakle, Salje Beriše se nalazi u ozbiljnim problemima. On je na crnoj listi američke administracije. On je praktično, njegova demokratska partija je pocepana. Oni su imali sada dva stranačka kongresa koje su se paralelno odvijali. Dakle, jedna frakcija na čijem čelu je Ljuzin Baša, na druga koju sam prevodi Salje Beriše. Sve to naravno nije dovoljno opravdanje, ali jeste neka vrsta objašnjenja za procese koji se tamo odvijaju. Ono što je za nas važno, to je da je predsednik vlade Republike Albanije Edi Rama veoma oštro osudio taj skup i te incidente. Sam se pozvao na činjenicu da su svi izgrednici u Beogradu koji su zapalili jednu albansku zastavu bili automatski identifikovani i prevedeni. Sam je pozvao na to da se svi oni koji su osramotili, kako je on sam rekao, albanski narod sa tim paljanjima zastava Republike Srbije, dakle da tako kođe budu podhitno uhapšeni i nije ni otkazao niti odložio samit inicijative Otvoreni Balkan. Dakle, ona ide u onom pravcu koji je neumitan, ide u pravcu budućnosti. Da, i premešteno iz Tirane u Elbasan. I samo da kažem još jednu rečenicu. Da, to je da, kako da vam kažem, to što imamo albanske nacionalisti i ekstremiste koji sada protestuju protiv inicijative Otvoreni Balkan, jeste zapravo poruka i našoj javnosti, onima koji se kod nas bune govoreći da je to nekakva ideja velike Albanije. Pa da je to zapravo ideja velike Albanije, ne bi se albanski nacionalisti bunili protiv toga. E sad, postavlja se pitanje i koliko su ovi protesti u centru Tirane mogli da utiču i da ugroze bezbednost, konkretno Aleksandra Vučića, pričamo o predsedniku Srbije. Pa, gledajte, ja moram da priznam da sam juče, razgovarajući s ljudima, gledajući te izveštaje ovako u prozor, da je dosta njih pitalo, čak jedan moj prijatelj, da li ima obezbeđenje, da li mi to organizujemo, da li zaista verujemo albanskoj strani da pravi obezbeđenje, da će da obezbedi sve. Ja, mislim, ne mogu sad da kažem
konkretno, ali sam siguran da mi brinemo o tome, da predsjednik Vučić i službe koje brinu o njegove bezbednosti su predvideli, ipak je to poseta visokog rizika. Nije baš niko očekivao da će tamo biti, da će biti bilo ko njih dočekan svećim i znalo se da će ti ekstremisti da probaju da iskoriste taj trenutak pažnje. Oni inače ne mogu da ga dobiju na drugi način. A s druge strane, siguran sam da i albanska strana Edi Rama ne bi sebi dozvolio takav neki incident, pa verujem da su i njihove službe odradile posao. Što se pokazuje, ako su već počeli da misle da ne mogu, da je to prešlo neku granicu, izmestili su događaj. Tako da, mislim, opasnost uvek postoji, ali da vam kažem, kada je predsednik uspio da ode, sećate se onog odlaska u Srebrenicu i onog pokušaja linča tamo, za koji su se smejali ljudi. Znači, neki ljudi, ne većina. I njihovi tamo političari i strane ambasade. Niko nije rekao svaka čast što si otišao tamo i eto, doprinosiš pomirenju, ne nego se okrenula priča. Znači, moramo da se brinemo o sebi i naravno postoji uvek opasnost. Ali, da, Olja. Ajde, ima se misao. Inicijativa Otvoreni Balkan je zapravo nešto dobro za sve građane, ne samo za građane Albanije, Srbije i konkretno Severne Makedonije, već pretpostavka je da će u taj savez ući kasnije i Bosna i Hercegovina i Crna Gora. Kome onda to smeta? Kome, da. Samo ekstremisti. Onda ovo je politička pozadina. Ekstremistima na kojim prostorima? Evo, juče sam baš pitala i kako Evropska unija reaguje na sve ovo, jer navodno imamo podršku, ali ne osjećamo baš. Pa dobro, imamo podršku, ali u kom smislu? Znači, nemamo podršku, ali bar je za sad ne usporavaju, ajde, bar tako da kažemo. Ne mogu, išli bi protiv sebe. A inače, ekstremistima svuda, znate, i ovde mi slušamo, mislim, ne znam, pratimo svi portale, komentare, ljude koji za sebe misle da su srpski nacionalisti, mislim, sad čuvaj me Bože kakvi ljudi misle. Vidimo u izveštima i kao što Olja navela, došli su i pozvani su ekstremisti sa područja Kosova. Pa da, ali, ovo što je rekao malo pre, ne menim, to je tačno to, ako njima smeta to, onda to valjda nije velika Srbija ili velika Albanija, zavisi koji ekstremisti gledaju. S ove strane imamo naše koji kažu, mi pravimo Edi u Rami veliku Albaniju, spajamo, gledajte, to su nenormalne stvari. Cela poenta ovde jeste da se podelili na progresivne snage i na snage prošlosti. Progresivne snage ulaze u Otvoreni Balkan da bi razvijali svoju privredu. Tu se trenutno našla Srbija, Albanija i Severna Makedonija. Tačka. Ovi ostali još uvijek žive u prošlosti. U prošlosti, ako hoće da žive, oni moraju da prave mržnju. Jer nemaju šta drugo da ponude. Kada budu imali šta da ponude, oni će nuditi nešto drugo. Za sada mržnja prema Srbiji daje rezultate do nekle kod njih u zemljama. Ali vidite, i to će se menjati. Ovo je bila inicijativa koja je pokrenuta pre, ne znam, 6, 7, 8 meseci je pričano o njoj. I svi su rekli, ba dobro, to je inicijativa, priča se, neće biti. Posle par meseci se krenulo u konkretnu realizaciju. Posle mesec dana je stiglo do toga da se potpisuju ove. Znači, efekat toga će se vidjeti za mesec dana. E sad zamislite u drugim zemljama, gde ima privrede, ajde da kažemo građani, polako ima vremena, ali privrede koja će da vidi, da i Srbije, Albanije, Makedonije, kamioni idu bez zaustavljanja, manje su troškovi i sve ostalo, a onda privrede Crne Gore, kakve goda su, nebitno, iz Prištine, iz Bosne i Hercegovine, to ne mogu da rade. Onda će imati pritisak privrede, pa će na to građani vidjeti. Ali mislite da je onda, da će se oni u budućnosti naći u... Ja verujem, gledajte, nikad neće to uraditi jedan Bakir Izetbegović. Zato što je on apsolutno mračna strana prošlosti. Ali izborima će se promeniti ljudi koji hoće da vuku države u prošlost. I doći će neki koji će biti progresivni. I time će onda oni tražiti da uđu u ovaj savez koji je sve, samo ne politički. Jer ne možemo da kažemo da je politički savez, jer imamo apsolutno dijametralno suprotne stavove po svim političkim pitanjima. Jasno, ovo je ipak neki drugi interes. Pa evo, gospodine Staroviću, da nam vi objasnite šta zapravo sve ovo znači za građane, ova tri sporazuma koje bi trebalo danas da potpišu, šta će nama lično značiti, ajde tako da kažemo, nama kao građanima? Pa znači će svim građanima to što će realizacijom inicijative Otvoreni Balkan sve naše države, a nas pre svega interese, naravno, naša jedina otuđena Republika Srbija, steći predispozicije za dalje ekonomsko snaženje. Dakle, jaka privreda znači i jak budžet, jaki, odnosno izdašna davanja za sve ono što građani vide, što je očigledno i što znači bolje život. Dakle, kada govorimo o Otvorenom Balkanu, situacija je to vrlo jednostavna.
dovoljno. Jednostavne su računice koje govore o tih famoznih 26 miliona sati koliko naši kamioni čekaju na granicama. Studije Svetske banke pokazuju o tome da ćemo mi ovdje u regionu Zapadnog Balkana, kada uspostavimo tu zonu za slobodan protok ljudi, robe, kapitala i usluga, moći da svake godine generišemo više milijardi evra dodate vrednosti. Dakle, ne govorimo ni o kakvoj pomoći koju neko treba da nam da, već o tome da nam se prosto razreše naši potencijali, da našim rukama možemo da stvorimo nešto novo i nešto vrednije. I zbog toga je inicijativa Otvoreni Balkan zapravo ideja budućnosti. Ja sam kao i gospodin Deđanski zaista uveren u to da će sa protokom vremena i svi ostali koji su danas možda donekle skeptični, koji donekle oklevaju, da će se sasvim sigurno priključiti u inicijativi kada vide način na koji se ona realizuje u praksi i koje su konkretne pozitivne za građane i za privredu. Dakle, ja zaista očekujem da i Podgorica i Sarajevo, pa svakako i Priština u jednom momentu zapravo dođu na ista stanovišta na kojima smo danas mi u Srbiji, Severnoj Makedoniji i Albaniji i da se ovi inicijativi priključe. Mislim da je značajno i to što bez obzira na određena oklevanja u Evropskoj uniji, a pre svega uslovljena činjenicom da su oni skeptični prema procesima gde oni nisu za volanom, gde oni ne upravljaju. A neko spajanje ipak se dešava. Da će ipak i ta podrška Evropske unije, odlučna podrška na kraju doći, jednako odlučna kao što postoji u Vašingtonu danas ili u nekim državama članicama Evropske unije koje su nam najbliže, koje najbolje poznaju ovaj region i da će se sve one možda male ili sitne prepreke koje danas postoje, da će one biti uklonjene. Za Evropsku uniju, ovo se apsolutno slažem. Postoji ta možda sumnjičavost ili neki otpor prema tome, ali nisu oni pokrenuli to. Ali jučerašnji izjava Vučića, Rame i Zajeva, gde oni pozivaju Evropsku uniju da promovišu, da ovim promovišemo u stvari vrednosti Evropske unije, poštujući Berlinski proces, pokazuje da bi mi zaista očekujemo podršku Evropske unije, ceo region. U slučaju da oni ne žele, postoji način kako da osujete ovo. Jednostavno mogu sve da nas primaju u Evropsku uniju. I onda zaista više nema nikakve potrebe da neko pravi nikakve koalicije. Mislim, vrlo jednostavno. Pa dobro, nismo na gubitku svakako. Samo mala politička odluka i da zemlje koje su zaslužile pre svega Srbije uđe u Evropsku uniju i polako onda to može, znači, malo karikiram priču, ali ili nek podrže da mi napredujemo ili nek nam pomognu tamo što ćemo primiti u Evropsku uniju. Imaju dve opcije. Imaju dve opcije. Vrlo jednostavne. Hvala vam najlepše na izvanrednom za ovaj razgovor.